proširiti. I sad one samo da se dare, brate. Molim zemljač, dođi mi ga na majstore, brate. Ti ćeš mi dobiješ oplate. Idemo zemljače, brate. Dođi mi ga na majstore. Molim, prijatelj, molim, brate. Princip je došao kao, gde si zemljače? Ćao ti, ćeš mi rola, brate. Hoćeš da ponovimo poziciju, prijatelju? Pa ajde da ponovimo poziciju. Darkon je došao kao, ajde 33, sad će da bude 303, noći ja i ti, srce mi je kao grom, samo rtototototot. Prijatelju, pa to smo malo prirali, pa je bilo veš ono, bilo je ćušti ga pajao, bilo je ćušti ga pajao. Molim je, pa nemajte, nemajte, šta nemaj, nemaj danas, nemaj sutra, sad si našao da mi kažeš, nemajte, sad si našao da sviraš kraje, molim je, molim je. Koji razbija prozor, ja dovatim. Tako je, vele majstore, Grčića, Milenka, prepodnete. Molim, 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 volim te, tako mi ludo trebaš, ali reći dve. Ju, vele majstor se grčije. He, vele majstor se grčije, pa dođi mi, vele majstore. Ju, vele majstor će da se grči ovde, et. Pa prijatelju, pa te prati mene da se grčiš, et. Sad ti našo da se grčiš, et. Čekaj, stani, da vidimo kako ovog velemajstora dovedemo na more, vodit ću te na more, sve do Crne Gore, gepet, pojde, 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 tu, mo gepetu tiku. Hoće da radi prebacivke preko Iberske, oće Pavle došao kao, i Keto je došao kao, Darkoni, tako dalje su došao kao. Dobroveče, pesmo, zapevaj se sada, pesma koje ljude traži, jer nijedna pesma ne peva se sada, čak nijemija pesma, ne peva se sama, čak i ona društvo traži, ko se s nama druži, tako je, vele majstore, Grčića Milenka, sunce ti poljubim, grči se, ćo te, ju, vidi šta je naša, vele majstore, čak i ste ne popravim frizuri svoje, prijatelju, ovde ako te ne demontiram, pazi šta ti deki kaže, neću nigde, brate. A što sam mu dao ovog, brate? Što sam mu dao ovog džabe, brate? Pa Dene, nemoj, Dene, pa nemoj, brate, svrle, srle, SUV, došao na kanal, gde si, zemljač, SV, SUV. Ju, dođi mi, vele majstore, napunjene paprike, pojdem SF3, pojdem SF3. Pojdem i kraljka jedan, pomeri se i ume samo da se darete. Pojedem. Čekaj, stani, prvo prijatelju jedne prebacivke. Dođi mi, vele majstore, joj, pobiće. Žrta pešake, za inicijativu. Ju, SF3, prijatelju, hoću da ti ja bude Svirko, Mirko i Slavko. Prijatelju. Dođi mi, vele majstore, bre, ali mali skjer, bre. Molim me, sve figure mora da rade, zapamtite to, brate. Nemojte da bacate drde kamenje. Pazi na vreme, čo ti? Sad ću onda pazit, kad uleti, hvala ti za neti. Ju, vele majstore, hoćeš tu da ti svirnem jedan, podade da ti svirnem jedan. U ovo se neće završiti, remim SF3, top F3, top H4, SH4, GH4, šah. Ovo je sve samo nije remi, brate, moji rođeni. F4 pojede, SF3, ne mogu mu ništa ti. SF3 pomeri se i pojedem sve. Tu, ne mogu mu ništa. Čekaj, stani ovdje jedan, čekaj, stani da ga pitam neke pozicije, čekaj, stani polako, ovo se ne izvršti remijem. Doktore, hajde reci šta mi je, zaljubljena glava, ne može da spava. Prijatelju, pa idemo svirnemo jedan odavde, Idemo svirnemo jedan samo, eto. Bitno je da svirnemo čoveku jedan, da vidimo gde će vam, brate. Dođi mi, vele majstore, napunjene paprike, dođi mi, vele majstore, molim me. Zašto bi ja to bacio džubre, prijatelju, molim je, čusti tu kantu, molim, nemoj to govoriti, tako može metla da radi, prijatelju. Prijatelju, može metla sistem da radi, evo. Prijatelju, nemoj tako nikada mi kažeš. Nikada to nemoj reći meni. Nikada to nemoj da mi kažeš. Jer može da bude tak ni metak, ni polakos. Može prijatelju da radi metla, prijatelju. Nikada to nemoj da mi kažeš. Nikada to nemoj da mi kažeš. Nikada, pazi.
Jer može prijatelju metla da radi u deliću sekunde, prijatelju, može metla da padne. Čekaj, stani ovde, čekaj, stani ovde. Ćutim! Nalazi čovek na malo teške poteze u deliću sekunde, Zemljaković. Nalazi teške poteze u deliću sekunde, nalazi čovek neke stvarčice. Nalazi čovek čuljak, lepa ideja, moram da mu priznam, pazi. Pazi, moram da priznam. Da čovek se grči dobro, eto. I šah tu imate ovde, good game.